mala. Nemoj da budeš ničije meso. Nemoj pomoću tebe da podižu svoj ugled. Nemoj da budeš ničija lutka koju će da svlače i oblače po potrebi. Podari svoje mlade godine onome ko te neće zaboraviti posle prve pijane noći. Ni posle druge, treće. Tipovi koji ti govore da mogu sve, mogu malo toga. A najmanje ono što ti stvarno treba. Nestaće kada ti bude najteže, nestaće kada ti budu najpotrebniji. I zapamti, kada te hvale, hvale te zbog sebe. Kada te grle, grle te zbog sebe. Kada ti kupuju, kupuju tebe. Nisi ti toliko vredna koliko te ubeđuju. Vredni su oni sa tobom, u tvom društvu. A možda si ti jedino što im je ostalo. Nemoj da budeš ničija mačka koju će da miluju kada im je dosadno. Nemoj da budeš ničija kučka koju će da šetaju kada nemaju koga drugog. Nemoj tvojom mladošću da lečiš naslage tuđih godina, posebno ne na način na koji oni to žele. Vršnjaci možda ne mogu da ti pruže puno, ali mogu da ti daju celog sebe, uvek, a možda i zauvek. Bićeš im prva, bićeš im ljubav, devojka, a ne neko pomoću koga će da leče svoje komplekse. To je vrednije od svih luksuznih večeri, automobila, hotela. To je vrednije od svih elitnih mesta. Elitnih? Samo zbog cene koju moraš da platiš da bi tamo bio. Tebi to ne treba. Naročito ne sada u 20. Može elita i bez tebe. Može i on bez tebe. Jedino ti nećeš moći ako izgubiš sebe. Znam, skrenula si time pažnju. Jesi, ali i pažnja se troši, kao što se troši sve drugo. Dosadit ćeš im kao što su im dosadile i mnoge pre tebe. I? Šta onda? Kako da skineš kostim koji su ti krojili? Kako da odbaciš sve ono što su ti kupovali? Pazi na koga trošiš svoje mlade godine. Posebno se pazi potrošenih, koji mogu da ti uzmu nešto što nikad niko neće moći da ti vrati. Tvoju mladost i sve ono što ide uz nju. Proživi je sa svojima onako kako dolikuje. Starost i starce niko nije izbegao, nećeš ni ti.